Baš kao što smo najavili, sa nama u studiju ovoga jutra gospođa Zorica Jović, gradska većnica zadužena za kulturu, ali i oblast medija i PR gradskog veća. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Znam da imate puno ovaj posla, kao i obično, ali jednostavno ovih dana se dosta govori o tom vranjskom kulturnom letu, pa bismo voljeli da čujemo od vas, pošto je održan taj prvi sastanak organizacionog odbora, i tu su sada objavljeni neki, da tako kažemo, događaji koji će se dešavati u narednom periodu sve do kraja godine. Sve ste to lepo zamislili, bit će dosta iznenađenja i nekako imam utisak da su obuhvaćene sve strukture, odnosno vodili ste računa da svi dobiju nekih svojih 5 minuta da mogu da pokažu šta rade tokom godine i eventualno da upoznaju naravno naše građane sa svojim radom. Je li tako? Tako je. Tako je. U sredu je održan organizacioni odbor što se vranjskog kulturnog leta tiče za 2017. godinu i usvojen je predlog programa za ovu godinu. Nekako smo, čini mi se, sa projekcijom ovog programa krenuli još prilikom projekcije budžeta. Svaka ustanova je dobila zadatak da isplanira šta će u toku leta raditi i čime će se baviti kako bismo obogatili program vranjskog kulturnog leta i mislim da smo uspjeli u tome. Mislim, ustvari, hteli da čujete sve predloge? Onako... Upravo tako, pa upravo tako, jer mi imamo 6 ustanova kulturu u gradu koje se bave kulturom i koje je neminovno da se uključuju čitav u ovu priču. Grad ima neka ograničenja, grad kao grad, odnosno kao lokalna samouprava, šta može organizovati, ali ima većih onih zakonskih zabrana da kao grad se ne može pojaviti u ulozi organizatora, ali zato grad ima svoje ustanove kulture, pa ćemo se naravno preko ustanova kultura baviti time, jer zapravo one zbog toga i postoje u Vranju. Što se dešavanja tiče u toku leta, odnosno već su neka krenula, krenuli smo sa manifestacijom Maj mesec muzike, organizacije muzičke škole. I od 10. odnosno preksinoć će bilo otvaranje izložbe, a samim tim i zvanično otvaranje muzeja u maju. To je manifestacija koja se, sad kažem, po prvi put organizuje u organizaciji javne ustanove Narodni muzej, ali pod ovim nazivom. Jesu oni imali ranije dešavanje u toku maju, noći muzeja, 10 od 10. Ali ne u ovom obimu, čini mi se da imaju cijeli nedelje. Nije, imaju 10 dana traje. 10 dana traje i stvarno svaka čast i direkt u muzeja i svim zaposlenim u muzeju što se potrudili da ove godine stvarno obogate svoj program. I baš imaju bogat program. Tako je. Već krajem maja nas očekuje jedna nova manifestacija koja će se po prvi put organizovati. Da, ja već nekoliko puta pominjem da ne pravimo paralelu i da ne povezujemo sa onom manifestacijom koju predškolska ustanova inače organizuje prilikom završetka sa nastavom predškolaca. Ovo je nešto novo. Dani su u pitanju i organizovat će se, odnosno realizovat će se 29., 30. i 31. maja. Zamišljeno je da 2 dana budu organizovana na platou ispred Narodnog muzeja, odnosno na trgu Staniše Stošića, a 1 dan da bude vidjeli tip sportski dan na sportskom centru. Program radi je predškolska ustanova Naše dete i verujem da će naši najmlađi biti zadovoljni jer će imati eto, po prvi put da se jedan vid organizacije posveti bukvalno za sve najmlađe, ne samo za polaznike predškolske ustanove, nego da bukvalno obuhvatimo svu decu i da pokrijemo svu decu sa teritorije grada. Pa to će biti pravi praznik, dečji praznik, da ga kažemo, i šerenim u gradu i radosti. Dani koji će biti posvećeni deci. I već u junu tamo krećemo dalje. Festival pantomime, ajde sada ne idem po datumima, nema potrebe. Tamo u julu, ranije ove godine kreće Piano Summer, koji se po treći put organizuje u Vranju, u julu mesecu ide i pošto u okviru Vranjskog kulturnog leta se realizuje Banjsko kulturno leto, znači Vranjska banja, opština Vranjska banja zajedno sa gradom Vranjem, tako da će u julu već ići tradicionalno Dani Karanfila, pa će oni imati svoje Banjsko kulturno leto gde su pripremili bogat program, svakog vikenda će imati po neko dešavanje, uključila se škola animiranog filma, pozorište, imaju različita dešavanja,
pitanja što se tiče dece i što se tiče naravno, da. I što se tiče najmlađih, a i što se tiče starije populacije. U avgustu su dani Vranja, za dane Vranja otom potom u planu je, već imamo neke predloge, ono što zadržavamo od ranije, kao što je Međunarodna smotra folklora, Memorijal Bakije Bakića, kao što su knjižene večeri. A za dane Vranja će biti onih koncerata, zvučnih imena, to prošle će, godine je bilo, time će znači, se turistička, da, da, time će se turistička organizacija baviti, verujem da će ih biti, u kom obimu, sa kojim da. Imenima ćemo se ove godine pojaviti, tek će se o tome odlučiti, ali, kažem opet, sve je nekako, čini mi se, projektovano je još kada je budžet rađen, pa ćemo se u okviru tog budžeta svi kretati i realizovati program koji je usvojen. Ja samo nisam pomenula možda Zlatni puž, on je ranije, prošle godine bio u avgustu, ove godine je u septembru mesecu, tako da, kažem opet, ima za svakog po nešto, to, pa će se pronaći svako gde da. Mu je onako najbolje, gde će se osjećati najlepše prilikom realizacije ove manifestacije. I ove godine je karakteristično, eto, obeležavamo i 50 godina od otvaranja kuće Bore Stankovića, opet u organizaciji javne ustanove Narodni muzej, tako da će se u periodu od 15. do 19. juna odigrati i pozorišna predstava, pa će biti jedno večer posvećeno, Deca Bori će biti, Duhovna akademija, tako da će i u toku ta 4 dana... Pa dobro, to je obeležavanje, na neki način treba se posvetiti pažnje o tome. Mislim da će tu dosta sadržaja moći da probrati ljudi koji obično letom dolaze u Vranje, a znači da, pošto su je tada sezona godišnjih odmora, pa eto prilike da i neko ko dođe sa strane, znači vidi nešto i od naših aktivnosti, da tako kažem, i da se upozna sa kulturnim dobrima Vranja, i eto da prisustvuje, znači da se podsjeti nekih podataka iz istorije. Baš tako, baš tako. Pa već imamo neke najave kada je u pitanju gitarijata, odnosno Zaječarska predgitarijada koja će se u Vranju takođe po prvi put. Takođe, tako je, takođe po prvi put. E sad nekako mi se dešava da ovo po prvi put, ovo po prvi put. Možda je bilo i ranije u nekom obliku, ali u ovom nije. Gitarijada nije, maraton nije, ovaj dečji festival, odnosno dečji dani nisu, to se po prvi put organizuje, pa ćemo vidjeti. Rezultati će pokazati da li je bilo to uspešno, šta trebamo činiti sledeće godine, koje korekcije vršiti. Gitarijada je ove godine po prvi put u Vranju, već imamo najavljene goste sa strane, odnosno posetioce iz okruženja, jer je regionalnog karaktera, obuhvata Pčinjski i Jablanički ogrod, tako da mi smo radili mislim učitelj, da će to da bude jako posećeno. Ko takmičarskog karaktera će biti, pa pobednici idu na gitarijadu, tako tako da imaju prilike da se prijave svi oni koji su zainteresovani i da uzmu učešće na samom koncertu, odnosno na samoj gitarijadi. Pa zaista bogat program. Kada ste malo čas spomenuli ovaj budžet, koliki je taj budžet? Nekako je nezahvalno govoriti trenutno o ukupnom budžetu. Opet napominjem da upravo tako. Neka se manifestacije iz ministarstva potomažu i... Baš tako. Zato što se neke manifestacije organizuju preko Narodnog muzeja, drugi preko biblioteke, treći preko, ne znam, istorijske arhive. Sve ustanove su uključene. Od Narodnog univerziteta, pa upravo, drugačije, upravo tako. I onda su, kada smo planirali budžet, budžetska sredstva su opredeljena na njihovim pozicijama, ali sigurno neće koštati više nego što je koštalo prošle godine. Eto, to je nešto što možda... Vodilo se računa i o racionalizaciji, imamo novine, opet moramo da budemo svesni toga da su naši sugrađani ponekada željni i takvih dešavanja i da moramo da bukvalno obuhvatimo svaku populaciju, odnosno svaku grupaciju našeg grada što se stanovništva tiče. Ma, kultura je jako važna, iako mislim u ovim vremenima kada se svi borimo da preživimo, nekako smo fokusirani na to, ali znači bez kulture nema ničega. Evo, sinoć je bilo knjiženo veče u eparhiji Vranjskoj, gospođa Ljiljana Hebjanović, stvarno je bila posvećenost velika i stvarno je nešto što ovom gradu treba. Ako da ne. Ovom gradu pogotovo treba. Pogotovo kada je Ljeljana Habjanović gost, tako. Znači uvek je prepuno, ali ne mora da znači da je to zvučno ime pisca, će samo da... Upravo tako, pa evo 23. je već i opet u organizaciji Kola srpskih sestara ispred eparhije Vranjske. Za 23. je zakazana promocija knjige gospođe Lenivin Ličković. U pitanju je knjiga koja je urađen prevod sa ruskog na srpsko, a radi se o, odnosno govori se o
Reći ćete nam. Reći ću vam. Reći ću vam u ovom trenutku. Mnogo je podataka ovo upravo sad, tako, mislim, upravo tako. O Svetom Pantelejmonu. O Svetom Pantelejmonu, upravo tako. Jedna izvanredna knjiga, ja sam knjigu već pročitala i ovom prilikom pozivam naše sugrađane. A autor je odakle? Lena Veličković je prevodilac naša. Lena je profesorka ruskog jezika iz Vranja. Dobro, odlično, pa eto, baš fino. Pomenuli smo malo čas, pored ovog kulturnog dela, vi ste zaduženi, a imate ovde puno posla, koliko vidim, ne znam, postižete valjda, imate obaveze i što se medija tiče, konkretno sada je raspisan konkurs za sufinansiranje medijskih sadržaja i konkurs će teći do kraja maja. Konkurs je juče zvanično raspisan, odnosno objavljen, otvoren je do 26. maja. 15 dana traje konkurs i isti je rok i za upravo tako i isti je rok i za prijavljivanje članova komisije. Znači u tom roku će se imati priliku svi oni koji su zainteresovani, pripadaju grupi medijskih stručnjaka i mogu se prijaviti na adresi koja je data u konkursnom, odnosno samom konkursu. Nakon toga će gradsko veće formirati komisiju koja će raditi na odabiru projekata koje će se ove godine sufinansirati. A komisija može da ima tri ili pet članova. Pa sad u zavisnosti od prijava koje budu stigli vidjet ćemo kako će se formirati ta komisija, ali od tri ili pet članova koji se bave medijima, odnosno koji su bukvalno medijski stručnjaci. Za one gledalci koji nisu u ovoj problematici, znači to su uglavnom ljudi, obavezno je po zakonu, je da budu predstavnici novinarskih udruženja, tako je, znači lokalne samouprave, ne može bilo ko. Ta komisija, mi volimo da kažemo specifičnog sastava. Ne mogu ja, ne može niko od nas koji je u sukobu interesa, ne možemo mi koji se ne bavimo medijem. Znači, medijski stručnjaci se prijavljuju na poziv koji je upućen preko konkursa i nakon toga se formira komisija. Pravilnik je usvojen na gradskom veću, po pravilniku će se raditi. Zakon je, što se medija tiče, jako precizan i jako jasan. Uredbe su dve objavljene od strane ministarstva informisanja i mislim da tu neće biti problema. Ukupan iznos koji je ove godine budžetom planiran za sufinansiranje medija je 15 miliona, mislim da to već svi znaju, minimalni iznos po projektu je 100.000, a maksimalni je 7,5 miliona po projektu. E pa dobro, dobro, znači i tu oblast ste obuhvatili, čekali smo svi da kad ćete konkurs da se raspiše, da. I vi ste i potparol gradskog veća, kako postižete sve to, znači i to je jako odgovorna funkcija, znači treba na kraju iz svih onih sednica ili jedne sednice koja traje po nekoliko sati izvući taj siže i prezentovati medijima i naravno odgovoriti na sva pitanja. To je nešto novo za vas, možda niste se bavili tim u prethodnom periodu, kako ste se snašli, a vam je sad već lakše? Pa sad je već mnogo lakše, mada sam ja u jednom periodu bila PR u škole gde sam radila, tako da sam išla na različite obuke što se toga tiče, što se medijskog nastupa tiče. Upravo tako. A i generalno mislim da prosvetni radnici da su pošteđeni tremi, pošteđeni javnog nastupa, jer su oni bukvalno izloženi javnom nastupu svakodnevno, jer su najveći kritičari zapravo učenici ili ti deca. Najmlađi su najveći kritičari i od njih možemo najiskrenije stavove da čujemo. Jeste naporno, jeste teško, ali kad se čovjek malo više potrudi, mislim da može da se postigne sve. Ali vi ste nekako baš voli svoje posao, to se vidi u svakodnevnom razgovoru. Upravo tako. Ja se maksimalno trudim, bit ću tu dok mogu da radim ovako kako ga radimo. Onog trenutka kada to više ne bude, to naravno da neću ni biti tu, jer smatram da svako od nas treba maksimum da što se sebi tiče, jer ipak su ovo političke funkcije, stoji određena stranka iza nas, a mi smo tu da bismo ispoštovali pre svega građane Vranja, mi smo zarad građana Vranja i moramo maksimum od sebe da damo. Tako da ne, a to vaša profesija, da li na neki način određuje i interesovanja, odnosno što se tiče, evo, na primjer, kulture, ako ste već najviše sređivali sa decom, da li tu nekako volite više da date svoj doprinos ili prosto funkcija zahteva da morate biti prema svima jednaki? Mora bukvalno, nekako obaveze se nameću svakodnevno da moram da budem prisutna u svim sferama. I što se obrazovanja tiče, što se kulture tiče, što se informisanje tiče, evo i verskih pitanja, jer imamo i tamo dešavanje
i tamo su ponekad nešto što mora da se reši. Tako da mora da se bukvalno čovjek posveti u svakom segmentu podjednako. Baš da, se dobro, meni ono možda, lično što vam više prije, to je ono što ste ono nama, lično, tako, upravo da. Tako. Pa možda je nekako zato što su deca u pitanju, opet su i obrazovanje je tu, ali kada je sfera kulture tu, nekako čini mi se, evo i bila nam je jedna predstava koju smo preko pozorišta organizovali i bila je posvećena učenicima osnovnih i srednjih škola, a tema je vršnjačko nasilje. Da. Znači, opet smo nekako, čini mi se, usmereni najviše na decu, jer su deca naša budućnost, moramo se baviti njima i imam utisak da što im budemo više prikazivali konkretne primere, da će oni više shvatiti određene svoje zadatke i kroz konkretne primere naučiti šta je dobro, šta činiti, šta ne činiti i kako se ponašati možda u budućnosti. Tako da to je ono što je po meni najbitnije i čime trebamo ne samo ja, nego svi mi da se najviše bavimo. Da, ja vam se dopada sve ovo što radite? Pa naporno jeste, teško jeste, ali zanimljivo. A jel stižete da i se posvetite i drugim stvarima životnim? Znate kako, ja pre svega imam porodicu, pa naravno, a onda sve ostalo, naravno, uz podršku porodice, supruga, dece pre svega, moje porodice, svih mojih najbližih, može da se postigne. Da, ranije je bila retkost, žene su bile retkost u politici, ali mislim sada je to postalo normalna stvar, prosto i zakon nameće da mora i u gradskom veću biti žena i uopšte u skupštini i na republičkoj. Upravo tako, ali evo ja nekako čini mi se da i premijer, odnosno budući predsjednik, podržava žensku populaciju, žensku populaciju, to je naravno i to je upravo tako i to je naravno preslikano kod nas na lokalnom nivou, tako da mi generalno nemamo problema što se tiče toga koga ima više, upravo tako, što se rodne ravnopravnosti, tu smo uvek da se borimo za povećanje broja žena i na političkoj sceni i na javnom nastupu i generalno na svim dešavanjima, ali do sad nismo imali problema, pa nadam se da nećemo ni u budući. Malo ima gradskih većnica. Pa u odnosu na broj članova u gradskom veću, možda, ali eto tako se desilo. Tako se je možda sad desilo. Ali evo, ovo jedna sugestija za gradonačelnika. Za gradonačelnika jedna sugestija. Pa gradonačelnik je osoba koja je stvarno, mislim da, ajde da se ne ponavljamo, čini mi se stičem utrcek u poslednje vreme, stvarno svi pričamo da imamo najboljeg gradonačelnika. I jeste, i to je i moje mišljenje, i mišljenje većine, što se tiče nas iz Srpske napredne stranke, da je ovo osoba koja ume da vodi grad onako kako treba i da smo mi svi tu da mu pomažemo onoliko koliko možemo i tu mislim i na narodnog poslanika, tu mislim i na državnog sekretara koji nam stvarno pomaže za realizaciju, pa neću da preterim, ali ako kažem možda 80% projekata što se Vranje tiče. Što je jako bitno, što je jako bitno za grad, jer je naravno gradonačelnik je karika sa svim ministarstvima, sa svim bitnijim institucijama i generalno republikom, a mi smo tu samo da sprovodimo ono što je u interesu naših građana. Da, e pa verujem da ćemo se češće viđati s obzirom na to da je kulturno leto već počelo i da te veće manifestacije tek treba da se dese, pa ćemo pričati naravno i imati zanimljive gosti iz inostranstva i iz naše zemlje i naravno sve to prezentovati našim gledalcima. Hvala vam što ste bili gosti televizije Vranje. Želim vam naravno puno uspeha u daljem radu i naravno pratit ćemo i dalje sve ono što vi radite. Hvala vam. Bila je ovo gospođa Zorica Jović, gradska vešnica zadužena za oblast kulture i informisanja. Ostanite i dalje uz naš program, mi smo tu sve do 11 sati.